Čau, a šta je bilo? Gdje je Kovačević? Znači sa tri muškarca. Pa ne, rekla je volim da me gledaju dok sam sve rupe. Ko je to rekao? Klara Kovačević. A šta je Maja rekla? Pa ne tvoja Maja. Pitam šta je rekla. Neću, pusti da ja neću više se nešto. Neću mi šta ona rekla. Ma daj bre, Bilale. E bi htio opet svađu, Bilale. Ajmo Maja Kovačević da čestitamo. Ajmo da čestitamo. Gde je Maja Kovačević? Anđela. Ajmo da joj čestitamo. Znali smo da je liberalna. Nije, nije njeno pitanje bilo. Ne laži me, recimo. Nije bilo to njeno pitanje, šta je bilo nego njeno Maja pitanje? Flit. Šta je bilo njeno pitanje? Njeno pitanje je bilo... Uf, zaboravila sam. Evo ja ću ti kažem. Da. Sa čarem. Šta je rekla? Ne, ne sećam. Je li rekla sam? Je li rekla? Ne sećam se! Udali se životom. Ajde probaj, ne sećam se, majke mi. Jebaću, je mrtvi. Je li rekla? Samo mi reci, ja vam tebe rekao, rekao bi te. Reci mi. Ne sećam se, Bilal. Šta je rekla Maja na pitanje s kim bi imala žestog seksa? A nije, ja mislim da nije. Ne, reci mi. Ana. Ana. Sa tvojim, sa verenim. S kim je rekla da bi imala žestog seksa? Sa tobom. Reci mi, reci mi, reci mi. Ne znam, bila ne znam. Jebat ću vam, mati. Anita, s kim je rekla da bi imala žestog seksa? Reci mi, jebo vas dan, ubiću vas sve. Života mi. S kim je rekla? Reci mi. Sa tobom. Ne. Reci mi, nemoj me lagat, jer nisam te nikad slagao. Vidi Maja, evo ti onda ću ti kaže Maja. Majo, šta je rekla s kim bi imala žestog seksa? S tobom. Ne, lažeš, reci mi, reci mi. S tobom. Lažeš. S tobom. Gdje ona? Gdje ona jebe moje matije? Reci mi šta je rekla, nemoj mi vodi. Reci mi šta je rekla, reci. S tobom. Reci mi šta je rekla, reci mi šta je rekla. Neću. Reci mi šta je rekla, reci mi šta je rekla. Nije. S tobom! Pa Anđela mi je rekla nešto drugo. S tobom! Znaš šta mi Anđela je rekla? S tobom! Jesi bolest, ne? Ja to istim. Ne. Da kuni se. Kunem se, brate. Sve je rekla s kim je imala žestog seksa. Gdje si? Šta je rekla? Reci mi, odgovori mi. Nemoj me ti lagat, ti ste drugarica. Šta? Stan. Rekla sam ti, pazi. Stan. Jel? Gdje je ona? Je li rekla da bi stvarno imala žestog seksa? Sa kim? S kim je rekla da bi imala žestog seksa? Sa Filipom. Bile, evo ga sam. E, zagrlo. Jebem ti mamu, upičku. Jebem ti.